mlađi od 15 godina. Gledaju provide. Ne zna, i ti isto. Šta si odlepila za dva dana? Daj, molim te, pusti me. Ako hoće to da riješi, ima delete, prekriži i onda će onda poluditi. Skroz si fake, brate. A ti si niko, ne postojim, kužiš, ne postojim. Ajde, ajde. Tu nema ni socijalne inteligencije. A spakovali... Jer socijalna inteligencija govori da ne može neko da te namaže govnima. Mislim da će Wendy biti streptomicin za Maju. Svi vi postajete takmičari izuzetnog, jedinstvenog i nadasve uzbudljivog horror show. Uroš, ko se ne postoji? Ne to, to sam on, to ko je taj? Deset i 15. Deseti dan u kući velikog brata. Počinje novi nedeljni zadatak, horror VB show. Ukućani će biti suočeni sa raznim horror izazovima. Niko od njih ne zna da uspeh nedeljnog zadatka zavisi samo od topa i njegovog tajnog zadatka. Juče je u kuću ušla Wendy. Došlo je do promene u rasporedu spavanja. Uroš spava sa Majom Nikolić, a Ava je u krevetu sa Željkom. Veliki brat budi ukućane karakterističnim zvukom, posle kojeg svi ukućani moraju da zagrle najbližeg ukućanina. Mi se govorili kao šaljamo pisma, znaš, ono jedan drugom. Ako već, odvratno je čoveče. Wendy je u ispovedaonici. Kako su tvoji utisci od sinoć? Pa nepromenjivi. Konstantni. Sve mi prija. Ljudi oko mene mi prijeju. Nema promene raspoloženja što se mene tiče, niti pada intenziteta, niti bilo čega. Ja ovde uživam, zaista. Ko ti od ukućena najviše prija? Pa ima ih dosta, recimo, ima ova jedna devojčica Ava, se zove, pa onda, tu je Topić, pa tu je Milić, pa tu je i Cindy, i Slavko, i da ne nabrajem, ima ih dosta. Vidi prepored, vidi, ženi se ovde ništa, ti samo pričaš, ovaj se hvali ništa s Majom, ovaj, ajmo. Ti le. Da se svi smirimo i... Po tvom mišljenju, ko je najburnije reagovao kada te sinoć ugledalo? Pa najverovatnije Marko Mario del Tintoretto ili recimo ova što je napustila ili... Ne znam tačno, ja se nisam mnogo bavila njima, meni je važno da vidim brisani prostor i da nema nikoga oko mene. Tih, odnosno da se sklone. To je najvažnije. U životu mi je uvek najvažnije samo da mi se sklanje iz puta. A šta razmišljaju i o čemu će da pričaju i kako će da otrcavaju, to mene zanima. Top u kućankama vodi Pilates. 8 puta u jednu stranu, 8 puta u drugu. Super. Ja vidim njemu dobro da slušaš. Ovo je praktično. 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 Nema gačica. Pa misliš da želim to da gledam? To je horor. Uvijek treba vidjeti ružnu pećinu da bi video kad je lepa. Wendy u ispovedaonici komentariše Avu. Ona je jedna od najsimpatičnijih, pa je ona je tako jedna. Oj, zaista... iskrena, ne samo iskrena, nego i karakterna osoba, malo odrasla u staklenim tonom i
ono što je najvažnije, to je da je dobrodušna. Dobrodušna, nepokvarena. Neću da kažem da je naivna s razmerno njenim godinama i nije, ali ona je tu, ima jedan čist karakter. Po tvom mišljenju, da li je Uroš muškarac za nju? Po meni, on je savršena simbioza sa Tintoretom. Tintoretom. Pa zato što su neko istog nivoa interesovanja za znanja, saznanja i delatnosti. Žarko, Soraja i Cindy i dalje komentarišu Maju. I to su te, što je tipično, ona da nije pevala, ona bi sad bila u nekoj opštini iza nekog biroa i bila je bila najveća ljebatorka koja ti traži svašta. Joj Bože. Zaboravili ste ovaj papir, ovdje niste potpisali dobro. Isti je taj profil. Zaboravili ste. Ti ne vežbaš tamo sa njima? Ne. Ne, pa naravno, pamet. Čekaj, pa što je rekla, ja ću vježbat. Kad me niko ne gleda. Naravno. Jer ja nisam nešto pokazala dupe. Ja ne volim da vežbam u grupi. Nija isto. Ja sam individualna.